Kako se ponašanje najboljeg studenta i običnog čoveka preliva na njegove kolege? Od najboljeg uče, kako ponižavati saradnike, kakav javni govor da koriste i kako da ostave utisak nepokolebljivog radnika i čvrstog pregovarača. Ministar Tomislav Momirović u epizodi Kopija originala, snimano juče na obilasku radova oko Beograda. Glavna sporedna uloga, ko drugi nego Zoran Drobnjak. Fikire, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Otkazao sam tri sastanka zbog vas. Ko je vama dao pravo da pomerate rokove? Znači, pričali smo 15. aprila zadnji put kad smo se videli. To mislim i na vas i na Kineze. Jel' tako, direktore? Pričajte malo više. Jesmo tako pričali? Bila taka je priča, da. Jel' taka priča bila, direktore? 15. aprila, da. Zašto meni? Gde je Jocić? Jociću? Šta smo pričali danas? Jesmo pričali poslednji put da 15. aprila moraju da budu završeni svi radovi. Ugasite telefon, molim vas. Danas na kolegijumu to smo zaključili da bi... Ko je pomerio rok? Nismo zaključili što. Ko je pomerio rok? Ko je dao od ovih ljudi ovde se pomeri rok? 30. april je se pojavio prošli put kao neki rok, odnosno 1. maj. 15. april. Ljudi, molim vas. Znači 15. april. Nemojte dajete sebi za pravo da vi rastežete rokove. Niste vi državni vrh, niste vi ugovorili ove poslove. Vi ste ovde da radite, dobro ste plaćeni, dobri ste i partneri. Molim vas, do 15. aprila, gospoda iz Kine, Azvirt, naši kooperanti, direktore, nemojte da me razočaravate. Nemojte da dozvoljavate to. A sad isti film, amaterski snimak. Obični ljudi snimali kopiju običnog čoveka kad je mislio da su ugašene kamere. Ti si odgovorna. Ovde je visok koncert, radova već je završen, ali ovo što ostaje... Jocić, bre, daju ćemo se završiti sve, bre, jebote, nemamo više jebote. Već smo rekli da ćemo završiti. Evo ga, tu je Drobnjak, Tubić, pa vi ste jebote, ovde došli ste ko Messi, jebote, i Cristiano Ronaldo, da ih završite. Šta mi priča, čovjek ima problem na tunelu, je. Problem na tunelu. Pa nemoj da me zajebavaš, bre, ja ti menjam sijalice. Stavite jebene sijalice, bre, pa nije to neka filozofija, jebote. Kakve probleme imamo na tunelu, je. Ma mislim, ne znam šta, nije ovo železnica, ne pravimo mi avione, jebote. Kažu smo problem na osvetljenju tunela. Daj, bre, čoveče, jebote. Ti istrži ove lampe onda ako je to problem. Ajde, molim vas da to završimo, jebo. To nam je prvi sada, to mi je prvi penal. Nemojte tu da me prodate, je. Nećemo mi se. Ma nemoj da me prodate, pa vi prvi. Nema šanse. Vi prvi. Šta ja prvi? A ti ste mi najsumljiviji. Ako me zajebete? Nemoj tako, nemojte tako. To nemojte tako, to nije vero. Ne verujem, otišli smo.